Moje neko mišljenje da što pre treba da zaboravimo utakmicu i ovu što smo sad igrali u Jagodini. Naravno treba se izvuku pouke iz te utakmice, ali mislim da je najbitnija sledeća utakmica, a to je protiv Vranja što se igra sada u nedelju i zato ovom prilikom bih pozvao sve ljude koji vole Radnički iz Pirota da dođu što većem broju i podrže nas u ovoj utakmici koja je za nas jako bitna. Mi se trudimo, eto, svaki dan radimo na tome i nadamo se da ćemo u nedelju pokazati i opravdati ta očekivanja i pobediti utakmicu ovde u Vranju. Ja sam oduševljen, pričam i tu sa igračima koji su već bili ovde, jer ja dolazim iz Beograda i nisam očekivao da je grad ovako živa što se tiče kluba i to sve funkcioniše na jednom nivou gde bi trebali svi klubovi da funkcionišu u ovoj ligi, tako da oduševljen sam što svega tiče.